pezzo di staro vino, svoje me oči miluju i piju, večesna dan našeg večaja. Šta misliš mila, da li pamtim još Veneciju? Jedan čovjek i jedna žena, jedna ljubav za sva vremena. Da nigu život se briše, ja tebe čuvam, volim sve više. Jedan čovjek i jedna žena, dva su tela, jedna sena. Moja sreća je sreća njena. Jedan čovjek i jedna žena. Vaša životna priča je počela upravo ovde u Beogradu, da bi se kasnije nastavila u Banja Luci, Sarajevu, Skoplju, pa onda Sarajevu i konačno bila nastavljena ponovo ovde u Beogradu gde i danas živite. Da se vratimo možda na te prve godine vašeg života i na ta beogradska sećanja iz najranijeg doba. Ja sam rođen na Crvenom krstu. 37. godine. Tata je bio kozačanin. Došao je ovde da studira geodeziju, upoznao je mamu i tako dalje. Tu je počelo neko življenje. Vrlo skromno u početku, jer to je bilo vreme kada je čovjek iz Bosne počeo da radi kao geodeta i znate kako ide, u svakom početku treba dosta posla da bi počelo da se snalazi neka familija, kao što recimo naša, znači iz početka. Majka isto iz vrlo skromne familije. Znam da je tata već tada bio na terenu i tu nas je zatekao i rat, bombardovanje i tako dalje. To je već vreme koje se ja malo prisjećam, bombardovanja. Sjećam se da sam bio na nekoj žici, da sam od zavijanja sirena čak se i okliznuo i raskrvario i tako dalje. I sjećam se kako smo polako prvi put bežali, pa smo se vraćali, mislim da smo išli tamo negde prema Grodskoj i Vrčinu. Kasnije smo se vratili i već sam našao neke nemačke kamione tamo u okolini sadašnjeg pozorišta na Crvenom krstu. Toga se sjećam, sjećam se, posle toga smo otišli ponovo u Bežaniju i ceo raz smo proveli na domaku Velike Plane u selu Lozovik. Posle rata vratili smo se i kako je bila potreba za kadrovima, tatin brat u to vreme, mislim da je vodio, bio upravnik ili kako se to kaže, suda u Banja Luci, kaže, Cvijo se zvao otac, dođe ovdje, nam fali kadrova, treba da osnoviš neku geodesku upravu i tako dalje. I mi smo otišli u Banja Luku, tamo sam završio osnovnu školu, a onda je morao tu geodesku upravu da napravi na republičkom nivou u Sarajevu. Prelazimo u Sarajevo 48. godine, upisujem gimnaziju. Mi smo išli 4 godine u osnovnu školu, a sad traje 8 godina. Upisao sam gimnaziju i tu me zadešava jedan loš period života, jer je tata zglajza 48. godine. Bio je malo na liniji B i tako dalje. I to je, recimo, po meni najkritičniji period u ovom životu, jer je i majka bila tada aktivistkinja, pa su i nju malo sklonili. Jednu godinu i pol dana, njega na 3,5-4 godine. Tu baba i nas troje dece smo se nekako
teže snašli. Ja sam malo opširan, ali... Ne, niste baš interesantno. Nisam nikad ovo pričao, ali mislim da je vreme da kažem. Sve to prošlo kako je prošlo. Teška vremena su bila čak i za one koji su imali očeve i majke pored sebe, a za nas vrlo, vrlo teško, ali baba sposobna žena, ona je bila kuršumlika, stasita, glasna, vredna i u tim teškim trenucima nekako se prošlo. Radilo se, mi smo pomagali njoj. Sećam se, recimo, ona je kuvala sapun, kuvala buhtle, pa mi smo pomagali na pijaci, smo prodavali tada. Tata se vraća, mama se vratila pre njega. Zapošljava se, on je bio kadrovik, nije bilo problema da nađe posao posle zatvora i počinje jedan novi život, jedan nagli uspon moje familije. I počelo je neko učenje, stasavanje, počeo jedan lep period, počeli smo već i da kupujemo, tata mi je kupio gitaru, ja sam bio već 14, 15, 16 godina. Ja sam stekla utisak da je taj period u Sarajevu bio vrlo važan u vašem životu, pogotovo ono vreme kad ste imali svoju grupu koju ste sa Momom Kaporom, koliko mi se čini, svirali. Moma je bio sa mnom u razredu, recimo Moma je bio bubnjar. Bubanj je bio đačka klupa, a ja sam par va Gibson gitara, tata je smogao snage, kupio mi je. I ko je znao, neko je svirao na češa ili neko je svirao na kaučuk. Ja sad imam kaučuk, ja bih vam pokazao kako to izgleda. Kad sviraš kaučuk, staviš ga ovde između zuba i usana, on proizvodi recimo neki ton skoro sličan trubi. Tako da smo napravili neku vrstu orkestra razrednog i jedno smo čekali... Koju muziku ste svirali? Svirali smo američku muziku. Ona je bila tada najpopularnija, Glenn Millera i društvo. Američka patrola, vi se toga ne sjećate, mladi ste. Ali jedna fina muzika koju smo mi slušali po igrankama, jer igranka je u to vreme bila jako popularna i bliska nama. Američka muzika imala svoju propagandu veliku i preko filmova i preko literature do koje smo mi dolazili. Kasnije smo dolazili do italijanske, francuske i ostalih literatura muzičkih. Znači, to su neki moji prvi početci. Mene su izabrali u mom razredu da budem, recimo, gitarista i pevač. Kasnije je igranka bila gimnazijska. Počinješ na gimnazijskoj igranci, onda u nekom kvartu sarajevskom i onda dođeš do nekog, recimo, neke veće sale. To je bila, recimo, fiskulturni dom. Tu je bilo, recimo, već igranka gde je bilo prisutno preko 1000 ljudi. Muškaraca i devojaka, i tu kad dođeš, to je otprilike neki plafon ingrankaški. To je, recimo, po meni neka vrsta predulaza na radio, jer već radijski ljudi, urednici su čuli. Jer, sad mali možeš doći malo na radio, kre može, ja sam mislim to jednostavno. Međutim, ne, ta audicija traje sve dok ti ne postaneš pravi pevač, dok ne postaviš glas, dok ne iskorepetiraš sa radijskim korepetitorom, tek onda postavljaš neku vrstu kvaliteta da možeš da budeš primjen na radiju. Kad si primjen na radiju, onda si ti bog. Onda si doživao jedan plafon, to je san svih nas koji smo se vrtali po igrankama i čekali da snimimo nešto, jer u ono vreme snimiti sada i čuti sebe na radiju, to nije ništa, ali ono vreme to je bilo, možda ne pojmemo ljudima koliko je to bilo bogatstvo i koliko smo vi to želeli. I ne samo mi, nego ceo moj razred, pa cela moja familija, pa ceo moj kvart u kome sam živeo. Bože, Dragan je napravio radijski snimak. Jutra da, bila je
bila, kada sam ostao sam, više se nismo sreli, jer nju je odnio dan. Sarajevo u to vreme radila jedna fina ekipa, tu je došao Kornelije Kovač, on je došao i Subotić, studirao u Sarajevu. On je počeo da okuplja jedan mladi svet oko sebe, napravio je strašan trio, Bata je svirao džez više nego i bolje nego iko, čini mi se, u Jugoslaviji ono vreme. Imao je izvrstan trio i počinjem ja s njim polako malo da raduskam i tako dalje. Onda se pojavljuje i Đorđe Novković i on je tu negde možda godinu dana iza Bate. I jedna uopšte sarajevska ekipa sa dirigentom Radivojem Spasićem i on je došao iz Beograda, napravio jedan divan orkestar na Radio Sarajevu i počinje neka prava muzika. Zahvaljujući tom druženju sa njima, ja sam snimio audicioni snimak, bila je tako lepa. To je pesma koja je prekretnica u vašem životu? Pa prekretnica je zato što kada se ona desi u početku jednom pevaču, onda je to velika sreća, onda je to otvoreno. Ceo prostor je otvoren i za vas novinar, i za televiziju, i za radio, za festivale i tako dalje. Tako da je stvarno, zahvaljujući izboru slučajnom, koga sam ja opet ovde u Beogradu pronašao, jer sam tu pevao u Hotel Slaviji, bila je neka omladinska priredba. I ja sam pevao za Sarajevo i kad sam otišao u paviljon Cvijeta Zuzorić, jedan gospodin je dosta kopio bio, a i mi smo zajedno sa njim, samo do njegovog stola. I on je, tamo je piše Elle te si joli, on stalo Elle te si joli i tako dalje. Meni se dopadne naslov. Normalno, našao sam tu pesmu, to je pevao Alain Barrière na Euroviziji, negde 63. godine. Napravimo prevod i tako smo otvorili u stvari vrata. Sve je bilo otvoreno već vrlo brzo. Ja nisam se nadao da će tako brzo da se otvara na jugoslovenskom nivou. Znate,
Sve sam mislio da nikad dalje od Sarajeva i Skoplja neću otići, ali kad dođeš do Beograda, onda je to kao da si na vrhu sveta, jer Beograd je u to vrijeme bio centar naše zabavne muzike. I Zagreb, i Ljubljana, i Skoplje, i Sarajevo, sve to bilo ništa u odnosu na Beograd. Beograd imao tada i najljepši orkestar, i najbolji orkestar, jedan od najboljih u Evropi i tako dalje. Kažite mi, kako ste se osjećali u vreme kad je vaša popularnost već počela da se razvija, da raste? Kako sad kad pogledate taj period, kako ga pamtite? Da li se sećate tih emocija? Šta ste tad mislili, šta ste želeli? Pa da vam kažem, u stvari mi nismo želeli ništa. Mi smo želeli, recimo, da budemo zapaženi, da ovo što radimo da bude poštovano od strane komšije, kolege iz gimnazije, s fakulteta, na radnom mjestu i tako dalje. I mi smo to dobili time. Mi smo bili strašno skromni i zadovoljni sa tim. Profesionalno uopšte nije bilo trenutka da smo razmišljali da to možda treba da se naplati, da to možda ima neku svoju vrednost. Nismo o tome razmišljali, mi smo razmišljali na sasvim drugačiji način. Ja sam razmišljao da budem profesor, a pevanje da bude uzgredno, da se zabavljam sa njim i tako dalje. Ali kada počinje estradna varijanta, kada se napravi estradna ekipa i cele kavalkade koje su kružile i Jugoslavijom, kasnije Rusijom, evropskim gradovima i tako dalje, jer je već počela da pristiže i ova generacija naših ljudi koji su otišli u Evropu. Mi smo istom količinom i ako ne i kvalitetom boljim nego ovdje kod nas pravili koncerte u najekskluzivnijim evropskim salama. O Rusiji da ne govorimo i tako dalje. Počinje da se razmišlja o pravoj profesionalnoj djelatnosti estradnoj. Znači da ja ipak nešto predstavljam u tom društvu, da mogu da postavljam egzistencionalno, recimo, sebe i da radim jedan određen posao. Naše najljepše vreme već je odavno prošlo, a sećanja žive. Montmartre beše tad, ispod prozora nekom plavom sveća u sobi toj, jedan krevet i sto i moje slike sve. Tu smo se voleli, s gitarom pevali i snove sanjali. La Bohème, La Bohème, to bili su najlepši sni. Prodali platno, tada bi stihovi sa nama pevali, sa nama živeli. La Bohème, ja vejah mlad, ale pa ti. La Bohème, La Bohème, prijela vam je popularnost u ono vreme kad ste bili vrlo popularni? Popularnost je, pa kako da vam kažem? U kojoj meri je čovjek svestan popularnosti u vreme kad jeste vrlo popularni? Kako se to doživlja? Pa ja ne znam, ja mislim da je to kao san. Jedan dečački san
nekoga doživljavao, recimo, u svojoj familiji, neko u svom društvu, ja sam ga stalno doživljavao u kafani. Zašto? Jer kad god se nešto završi, ako je to opatijski festival, mi se nađemo u kafani, ja kažem, šta je ovo? Dule to jakšće vam kaže, mali, ne skiraj se, bre, prošao si ko avion, idemo dalje gde ćemo. Opet, negde se nađemo sa nekom publikom koja ti već prilazi, koja te već počinje da mazi. Ja mislim da je to neka vrsta razmaženosti i nešto što je strašno mnogo prijatno. Prijatno je jer osjećaš da vrediš, da te ljudi vole, a ta silna ljubav njihova otprilike malo te i zanese i ponese i dolazi do neke male izgubljenosti, do nekih ljudskih snova. To izgleda kao san sada kad ja to posmatram, pa ja nisam bolje mogao da se ponašam. Mogao sam možda da se izgubim, znate, to je trenutak kada ti možda precenjuješ svoje mogućnosti, to je trenutno zadovoljstvo, ti si u jednom trenutku zadovoljio publiku, on ti je prišao, poljubio te, čestito, tražio autogram, naročito ženski pol i tako dalje. Već sutra počinje razmišljanje, pa ideš, kažeš, pa čekaj, pa nije to tako trajno. I počinje ono razmišljanje da moraš i dalje da privređuješ, da i dalje radiš, da bi ponovo nešto slično doživljavao. I počinje borba za lepu pesmu, za lep tekst, za neku bolju pesmu na festivalu i tako dalje. I ta borba traje dok god možeš. Ja imam tu sreću da stvarno imam lepu publiku koja me nije nikad napuštala i dala mi je ono što ja zaista nisam sanjao. Recimo da ću da doživim neke pevačke vrhunce, ali da ću da doživim toliko dugo da me vole, nisam. Ali šta sada? Sada, recimo, s moje strane, ja moram i dalje da dajem onaj kvalitet koji oni očekuju, onda moram polako da se lišim kafane, pa se lišim, recimo, skitanja, pa se lišim cigarete. Znači, mnogo toga sam se lišio, ali mislim da ovo vredi, da je ipak lepše i bogatije raspoloženje u meni kad dam jedan koncert, nego kad zapalim cigarete i popijem kafu. Ne može se meriti to sa snagom i sa količinom, recimo, zadovoljstva koju mi osjećamo u sebi. Ja sam stekla utisak da ste sebi postavljali vrlo visoke kriterijume. Niste trčali da po svaku cenu održite solistički koncert, niste žurili da po svaku cenu snimite veliki broj ploča, da imate veliki broj pesama, nego ste moj utisak dosta polagali na kvalitet. Pa ja ne znam da sam polagao, znate. Ja sam jednostavno osjećao da stalno mogu bolje. I kad god sam snimio i najbolju melodiju kad sam snimio i tekst, ja sam mislio da to može bolje. Mislim da ta borba u meni je napravila jedan normalan pogled da se ne smeš zadovoljavati sa onim što si postigao, šta je opet sa 4 pesme. Znate, ono su bile grupe, 4-5 pesama i svako od nas četvorice po 4-5 pesama, to je jedan koncert. Sa tim koncertom možemo da obiđemo ceo svet. Ja znam da je tako moglo, ali znam da je moglo i da napravim 10 ploča, a od tih 10 ploča da bude samo jedna pesma. Znači, bilo je bolje, recimo, snimiti na radiju pesmu da ljudi je čuju, pa ako je zavole, tek onda da je staviš na nosač zvuka, a ne obrnuto. Da ja, recimo, napravim neku pesmu i kažem, evo, ovo mora da slušati. U prilike, daleko se razlikujemo mi i naš način razmišljanja o zadovoljenju publike u odnosu na sadašnju, recimo, literaturu koju izbacuju ove izdavačke kuće. Ovo je sad vreme kad kompozitor ovako mora da bude, izvolite, napravi 10 pesama, nijedna ne ostane u narodu. I to je greška i to, recimo, pravi jednu veliku pometnju nekim divnim momcima, devojcima sa lepim glasovima i tako dalje, ali morat će oni da se snađu drugčije, da vide da to mora ipak da bude obrnuto, da moraš pevati ono što publika voli i da pevaš, ako možeš, baš
onu pesmu koja se sviđa i tebi i njoj, to treba naći. I mislim da je to umetnost naći. Pa vi ste to uspeli, ako je suditi po tome da ste i danas, posle toliko godina, vrlo popularni, da imate dosta koncerata u toku godine, već znamo ove beogradske za svaki 8. marta i u toku godine preko 50 koncerata održite u našoj zemlji. To je ipak dokaz da je vaša pesma i dalje nešto što ljudi vole i vrlo rado žele da čuje. Ja sam malo pre rekao koliko je to zadovoljstvo. A kako si stariji, to zadovoljstvo sve jače i jače. Možda zato što je jača odgovornost? Odgovornost je, recimo da je sklonimo, ona je uvek bila prisutna, ali je sada daleko jača jer sam ja čovjek u ozbiljnim pevačkim godinama kada publika nikad ne očekuje da ću da pogrešim. Ranije mogla da očekuje, kaže pa dobro da mu je ovaj kompoziciju ovu pogrešio, dečko i tako dalje, sada oni znaju da ja ne grešim. Ja mislim da se radi sa o drugoj stvari, radi se o jednom produžavanju zadovoljstva. To više nije samo moje zadovoljstvo i publike, to je jedna mešavina. Jedna mešavina, znate, kad sad izađeš na koncert, ti u stvari daleko sada više očekuješ od koncerta i u tom sudaru zadovoljenja obostranog nego ranije. Ranije sam ja, dobro, koncert je koncert, to ćemo lako i tako dalje. Jer nisam radio solo koncerte, radili smo te mešovite koncerte i čas posla tih 4-5 pesama otpraš za svoju publiku. Sa solo koncertima počinje u stvari prava izvođačka veština i pravo zadovoljenje, naša zadovoljština. Ja sam mislio da će to daleko lakše ići, međutim kad sam se našao, ja u životu se nisam nikad preznojio, ali na koncertu svakome budem sav znojav, mada svi misle koliko je on ležeran, koliko je tu šarma uložio. Nije, to je jedna snaga unutrašnja koja te tera na znoj. Tera te jer ti hoćeš da to bude perfektno. To je klavirski koncert, ti čuješ samo zvuki klavira i hoćeš da se uklopiš, pa onda održavaš neki kvalitet sa glasom, širiš ga ili ga skupljaš. Ulaziš u tu muzičku varijantu i sve skupa hoćeš da ona sala sva nekako upije sve to skupa. I mislim da je to kulminacija nekog našeg zadovoljstva i čini mi se da ništa lepše na svetu nema toga. Mladost prođe kao tren, a ja sam još uvek nje, dok gledam one naše slike stare. Bore su na licu tvom, a lista si u srcu mom, kosa one naše slike stare. Deca su nam otišla u život svoj lutanja, ostavili samo brige stare. Pitaju me kako je da te volim kao pre, ja kažem ko sa one slike stare. Večeras mogu da ti kažem sve, ništa nam ne mogu godine. Živeli smo hrabro ja i ti, svađali se, više ljubili. Al nije ludo srce to, što jednom je zavolelo devojku sa one slike stare. Mladost prođe kao tren, a ja sam još uvek njen, dok gledam one naše slike stare. Bore su na licu tvom, a lista si u srcu mom,
lako sa one naše slike stare. Čini se da je vrlo važno ukoliko postoji mogućnost odgovorite na takvo pitanje. Da li ste u trenutku koncerta, u trenutku dok ste na sceni i pevate neku pesmu, da li tada imate svest o tome da je ona otpevana na onaj najbolji mogući način kako ste vi to zamišljali? Ili svest o tome dolazi kasnije kad čujete aplauz ili možda tek posle koncerta? Znate, teško je da pevač objasni neke svoje unutrašnje nagone u tim trenucima, ali probat ću da možda govorim. Mi kad se pripremamo za koncert, to je sve jedna priprema i kažeš, pa da, lako ćemo mi to. Probaš malo glas, gore-dole, malo iskaliraš, funkcioniše, znači da možeš da postigneš tačno sve što želiš. Sad se traži onaj unutrašnji naboj koji treba da izađe iz nas. Prvi blic na sceni, to izlaziš, hiljadu puta možda izađeš, uvijek je to sve iz početka. To je publika i ti sad tražiš, ja ne znam šta je to između nas, kao da ih osjećaš da dišu zajedno s tobom, kao da osjećaš potrebu da pružiš nekome maksimum lepote. Nisam ni svestan da pružajući njima, ja u stvari pružam i sebi. I to je sada jedan trenutak kada skoro čovjek može i da se izgubi. Zavisi od količine emocije koje ti izlivaš iz sebe. Ako je to recimo pesma rodoljubiva, ponekad hoće i suza da mi krene, ali moram da je zaustavim. Ponekad, ako je ljubavna pesma, osjećam tamo i vidim suzu. Je kao da iz mene izlazi i počinje jedno komešanje i počinje jedan rad na tom maksimalnom kvalitetu, ali nisam mislio na kvalitetu glasovnom i muzičkom, više sam mislio na taj emocionalni trenutak kada i ja i onaj koji me sluša doživljava otprilike isto. U tom sklopu, ako možeš u tom trenutku da... Ja nisam glumac, znate. Glumac uči u školi i trenira da te momente savladava na svoj način. Ja to savladavam najiskrenije i ta iskrenost, ako je postigneš, onda je to jedan maksimum. Ja to zovem iskrenim doživljajem, koji se nikad na početku ne dešava, dešava se tek kad počne koncert da radi, kad počneš ti zajedno sa njima. Moja publika je toliko tiha, toliko je mirna, ja osjećam da oni pevuše zajedno sa mnom, osjećam da dišu zajedno sa mnom i verovatno mi to olakšava ovaj posao koji radi. Da li su se događale suze, mislim na vaše suze na koncertima, da li je bilo toga? Recimo, ovaj moj kolega za klavirom, Đorđe Debač, napisao jedan tekst, divan tekst. Tekst je toliko je težak, a istinit. Ja kažem, pa dobro, što im ja ne bih rekao da ja tako osjećam i tako dalje. I onda hoće i suza zajedno sa njima da krene. I nije mi žao, u nekom trenutku mi je žao, ali kažem, ne, a što? Možda je to baš lepo da im dam, da ih malo ganem ili ganem i sebe i tako dalje. Jer to nije namešteno, to nije tendenciozno, to je jednostavno jedno normalno doživljavanje otprilike jednog teksta u jednom trenutku. Vi imate dosta ljubavnih pesama. U kojoj meri ste njih tako jako emotivno doživljavali na sceni za vreme koncerta? Da li ste za neke od tih pesama možda posebno duboko vezani? Zbog identifikacije ili iz nekih drugih razloga? Znate, mi smo ili dobitnici ili gubitnici. Ja sam u početku bio gubitnik jer, da vam kažem iskreno, u ono vreme maštati o tome da budeš pevač,
To je bilo smešno i mojim roditeljima i svima, jer pevač kao profesija nije bilo cenjeno, to kaže, to nije ništa. Mislim da je tokom vremena sazrevalo to u meni. Da sam ja stalno bio na nekoj ivici, da li s jedne ili s druge strane. Kasnije sam shvatio da sve ovo što sam radio, da je to u redu, jer ja sam, ako sam gubitnik, s druge strane sam dobitnik. Znate, ako me devojka ostavi, to ne znači da je sve izgubljeno, ali nešto ide iz toga. Puni me. Ja nisam siguran da je to baš gubitak, čini mi se da je to moj dobitak, jer ja se emocionalno daleko više punim kada gubim nego kada dobijam. Možda je to uticalo na neki moj izbor ljubavnih pesama, ali čak i ja mislim da je to Bogom dano, jer je to nasljeđe. Moja majka je jako osjećljiva, otac isto tako je bio osjećajan čovjek. I mislim da su ti osjećaji nasljedni i to je želja da dočaraš neki trenutak lepim i sebi i drugima. Ne znam kako drugačije da vam kažem. Na reci smo se sreli mi i noć smo dugo čekali, a kad je reka zaspala, ti si me poljubila. Posle se probudila na tvojim belim grudima. Još te pamti moja ljubavi, u toj noći zvezdano, tamo gde smo ljubav dotakli, još se mjesec ogleda u svetu žutih venjera. Zvezde su nas pokrile, pale su na obale, tada su se zaklele da našu ljubav čuvat će. Otišli su ribari da nam ne bi smetali. Još te pamti moja ljubavi, u toj noći zvezdano, tamo gde smo ljubav dotakli, još se mjesec ogleda u svetu žutih veljera. Da li moguće odgovoriti na pitanje šta ste dobili svojom uspješnom karijerom pevača? Pa ja mislim da sam dobio jedno, znate, svako može da bude komercijalista i može da bude svako profesor. Ali da doneseš toliko lepih trenutaka sebi i ljudima koji te slušaju, to baš ne može svako. Mislim da je to prirodna obdarenost obogaćena sa nekom nadgradnjom, školom i samim odabiranjem pesama itd. Mislim da sam dobio daleko više nego što sam se nadao. Znate, ja sam htio da budem profesor, nisam znao da će to da ide ovako. Bio bi zadovoljan i kao profesor, bio bi zadovoljan kao komercijalista, bio bi zadovoljan i kao speaker, sve jedno, sve što sam radio. Ali mislim da se ništa ne može meriti sa ovim zadovoljstvom. Kada jednostavno skoro da nisi grešio, nego si skoro iskreno živao taj svoj život i iskreno si prenosio ta svoja osjećanja ljudima. I kad te ljudi, recimo, sretnu na ulici i kažu, smo Dragane, hvala vam lepo, koje bogatstvo, sve jedno, da li je to ženski ili muški rod. Muški rod kaže, vre, dobar si Dasa, kako si ovo lepo otevao, ćemo popijemo po jednu i tako dalje. To su neka bogatstva koja ne mogu ničem da se mere i čini mi se
da je to jedan maksimum koji sam ja mogao uopšte da očekujem u životu, jer dalje nema. Sve možda nekih, nisam baš razmišljao o tome da li je moja profesija možda mogla da donese i neku novčanu nadoknadu za to. Ja nisam ni o tome razmišljao jer sam bio zadovoljan sa ovim što imam. Tako da je i to deo, recimo, nekog mog života koji je možda doprineo da me nisu odneli u te vode, znate. Ovo nikad nije bilo tako komercijalno koliko je bilo lepo. Ali to lepo je jače od onog komercijalnog, kako godine prolaze, ovo lepo ostaje. A ono, ne znam kako bi se desilo da sam, recimo, zaplivao u te vode, da, recimo, su naši pevači zajedno sa mnom bili plaćeni, recimo, kao zapadnoevropski ili šta je, znam. To je kod njih daleko više unosnije, ali čini mi se da je ovako lepše. Da li ste sada zadovoljni? Toliko godina pevačkog staža, 35 godina iduće godine, recimo, pevačkog staža, još uvek dajem koncerte, još uvek održavam kvalitet, još uvek me i radio i televizija i produkcija ploča zanimaju i još uvek snimam. Imam, tako da zaista nemam nikakvog razloga da budem nezadovoljan, da pače, ja sam i previše zadovoljan. Imam dvoje dece, ćerku i sina, jako su dobra deca i s njima sam zadovoljan. Pristojan brak imam, drugari, meni su zaboravili ti ja njih, tako da čini mi se da kako ulazim ove godine, sve sam bogatiji i bogatiji, pa čak i kad budem prestao da pevam, prestaću onda stvarno kad bude vreme, jer kod mene neće biti ni malo dileme ako ne budem mogao da osjećam i da izbacujem kvalitetne tonove. To je znak da mora se povučeš, ali samo sa pevačkog polja, ne i druženje sa ljudima. Nismo se dogovarali, ali ja bih voljela, ako je to moguće ovom prilikom, da nam možda nešto otpevate, možda ne celu pesmu, možda samo stihove neke pesme koje se ovog trenutka setite ili koja vam je draga. Jedan gospodin Filip Beli mi je napisao za prethodnu ploču pesmu Ide voz. Da mi je sad ovde gitara, možda bi malo mogao da otpevam, ali daleko mi je lakše da pevam nego da recitujem stihove. Zašto? Pa zato što ja to tako lepše kažem. Ali za vaš. Za vas zapravo ću probati, pa sad kako ispratim. Ide voz, druže moj, dugo već smo putnici, očiju puni snova, deca mnogih perona. Da li smo stazom sreće putovali? Ide voz, brate moj, noćas molim putuj sam. Neću ti reći s Bogom, želim biti sam sa sobom. Godine pitaju ko sam ja. Ima još, ali sjajno. Bilo bi predugo. Još dugo će trajati vaš glas. Tajno moja mala, znaš ljubav kad si dala. Baš one noći pred san, kada se rađao dan i prvi jutarnji zrak, slušali smo mi, a da sad
tebe više nema. Noć nekom drugom žuri.